nisam mogla da zamislim da će mene, znači, devojku iz Srbije, neko da pošalje na Ibicu, da mi plati sve, da ja idem tamo na neko takmičenje, kao dve nedelje, mislim da je trajalo. Dobrodošli u novu epizodu Freedom Music podcasta. Sa nama, eto, po prvi put u podcastu jedna dama, ali i osoba koja je obeležila DJ scenu u Srbiji u prethodnih deceniju i više, pa i u čitom regionu. Lea Dobričić. Ćao. Ja, dobrodošla, eto, u Freedom Music podcast. Da li si uzbuđena za ovih narednih sat i po vremena što ćemo te ispitivati sve i svašta? Hvala ti na pozivu. Pa uzbuđena sam da uopšte ne znam šta ćeš me pitati, tako da nadam se da će biti okej, da ću se snaći u odgovorima. Pa, vidjet ćemo. Ja se sećam, na primjer, tamo 2015. 16. 17. godine, znaš, bude žurka i mi svi onako blejemo i kao, okej, ajde, prođe ovaj stran da dođe Lea da pušta I ne znam, mislim da si ti stvarno jedna onako DJ koja obeleži ili DJ-ica, ne znam kako je ispravnije reći. Sve jedno, ne pravim problem. koja je stvarno obeležila našu scenu, znaš, nije to samo zbog najave, već nekako, znaš, svako zna ko je Lea Dobričić. Kako si osjećaš povodom, na primjer, toga i... Pa, mislim, da, tako kažu, da sam obeležila prethodnu deceniju. Mislim, meni je jako, jako drago, zato što generalno, mislim, ja kad sam počela se bavim DJingom, nisam mogla ni da zamislim dokle će moja karijera da dođe, to je dokle ću ja da dođem sa time, jer kao sećam se svojih početaka još u Italiji 2005. To je sad skoro pre 20 godina, da. Kad se računam, sam u fazonu, jel moguće još malo da slavim 20 godina karijere. Uglavnom, tada sam puštala po koktel barovima. Prvo sam učila da uopšte puštam i to sam bila, da kažemo, samouka, zato što sam vežbala na gramofonima, što je mnogo teže nego na plerima, mučila se, trudila se, odustajala, 100 puta sam odustala bukvalno i onda sam se 100 puta opet vraćala na to. Tako da sada kad pogledam sve, znači kad se nekako osvrnem iza sebe, stvarno sam veoma zadovoljna. A ti si u Firenci beše studirala? U Firenci, da. I šta si studirala tamo? Studirala sam umetnost, scenografiju. I ja sam tako, stvarno sam studirala nekih 2,5 godine, međutim ja sam to shvatila da mene to više ne zanima. U stvari, u jednom trenutku sam se zapitala da li ja želim time da se bavim uopšte u životu, da li znači želim da budem scenograf. Ja sebe nisam mogla da vidim u toj ulozi i jednostavno sam rekla ok, ovo nije za mene, ne želim da se mučim, nisam od onih ljudi koji kao ja moram da završim faks da bi imala diplomu, znači to iskreno nije me to nikad nešto posebno zanimalo, ja sam želela da završim faks jer me to tada zanimalo, međutim kada sam krenula sa tim i videla koliko tamo ima i arhitektonskog crtanja, računanja, matematike, sve ono što ja stvarno ne volim. Ja volim ono kao daj mi platno i ja ću da slikam. Mislim, meni je to je za mene najlepši vid umetnosti što se te neke vizualne umetnosti tiče. Tako da sam ja odustala, ali sam se u istom tom vremenskom periodu stvarno posvetila muzici i počela da puštam i rekla sam ja time želim da se bavim. To je to i onda sam dala sve od sebe bukvalno da bi uspela u tome. Tvoji roditelji bili oduševljeni. Kao, čao, znate, ja više neću studiram, ali sam DJ sada. Znači, ne, uopšte nisu bili oduševljeni, bili su u fazonu da li si normalna, ostavljaš fakultet da bi bila DJ, ko se još time bavi. Jednostavno sam morala se izborim sa celim svetom, bukvalno bila sam sama protiv svih. Jer i ovde, kad se vratim u Beograd, pa me pitaju kao šta radiš tamo, ja kao puštam muziku, smeju mi se u lice, ha, kao ti puštaš muziku, razumeš, kažeš šta planiraš sa tim da radiš. Tako da, evo šta planiraš sa tim da radim. Mislim, razumeš, nekako svi su me stvarno osuđivali kad sam bila na početku, to jest ne osuđivali, nego su bili kao podrugljivo, kao nema šanse. Ali na kraju kad veruješ u sebe i pratiš svoje srce i svoje snove, mislim da je stvarno sve moguće.
Ovaj, znači, nisi odmah vratila u Beograd, nego si on jedno vreme bila tamo, pa si onda odlučila. Kao, šta je tome prethodilo? Ja sam tamo bila 5,5 godina u Firenci i počela sam da razvijam svoju karijeru tamo. Međutim, shvatila sam da tamo za mene nema napretka. Znači, ja sam tamo dostigla jedan nivo. U Firenci je malo čudno zato što su ti ljudi koji su odatle malo su zatvoreni i oni ne puštaju tek tako nekoga u svoj krug. Kao sad će oni mene kao Srpkinju još plus žensko, znači u Firenci tada mislim da sam bila jedini DJ koji je bio ženski DJ, znači to pričamo o 2005. godini. Ovaj, tako da me nisu baš ni puštali da negde sad puštam, nego sam morala baš sama da se borim da nalazim neke male koktel barove, male klubiće, da se tu da donosim svoj CD, da pričam sa gazdama, da im kažem evo poslušajte moj CD i tako dalje. I onda kad sam ja došla do te neke granice gde sam ja u Firenci zapravo mogla da stignem, ja sam shvatila da meni više tu napretka nema i onda sam razmišljala šta da radim, da li da se vratim u kući ili da ostanem tu pa da probam i dalje, i to je taj period vaganja trajao sigurno godinu dana, nisam ja to tek tako odlučila i vraćam se kući sutra. I odlučila sam, vratila sam se i iskreno tih prvih 6 meseci mi je bilo katastrofa u Srbiji, ali kao prvo sve, ono, nisam, jednostavno sam izašla iz srpskog mentaliteta, što bi se reklo. Bilo mi je malo onako bez veze da se priviknem, teško, ali kad sam se privikla i počela da puštam, znači i tu sam malo onako ušla u te krugove DJ-inga, e onda je sve bilo okej. Okay. Nekako sam bila svoj na svome, bilo mi je mnogo, mnogo lakše. Tako da to mi je iskreno, tada mi je delovala kao jako loša odluka za mene, ali se ispostavilo da je najbolja odluka koju sam mogla da donesem, da se vratim u Srbiju u 2010. godine. I ti si tad beš radila onaj remik za Stefano Noferinija, to je bilo neko takmičenje ili kako? To je bilo presmešno, znači ja sam našla taj remix contest, to je bilo otprilike period kad sam ja tek počinjala da se bavim produkcijom. Ne znam, ne sjećam se da li ti imaš tu informaciju, koje je to godine bilo, nek 2007. 2008. kad je bio taj remix contest. Tako, otprilike nešto. Tako, da, davno. I ja sam odlučila da se prijavim. Znači, ja sam radila taj remix bukvalno sa onim Philipsovim bubicama. Znači, bukvalno nisam imala ni slušalice, ni zvučnike, ni ništa. Ja ovako bodem te bubice, stavim ih, sećam se, koštalo su tipa 10 evra te bubice. I kao radim ovaj remix i pošaljem i skoro sam zaboravila na to. Znači, totalno. Nakon mesec i po dana stiže mi e-mail od njegove menadžerke. Čestitam, vi ste jedno od prva tri mesta ili tako nešto, kao za remix od Noferinija. I ja u šoku čitam mail, rekao, ste sigurni? Bukvalno došla mi da ih pitam, da li ste sigurni? I ništa, pobedila sam, tako da, eto, to su mi izdali tu traku na njihovom labelu, što je za mene tada bilo, wow, ono, baš neverovatan uspeh. Tako da, hoću da kažem, ja mojim učenicima često kažem da sve je moguće. Oni kao, ja nemam dobru opremu, nemam ovo, nemam ono. Ja sam uspela da uradim remiks sa Philipsovim ili Panasonicovim bubicama. Znači, ono nešto bez veze, razumeš? I pobedila sam. Tako da sve je moguće kad se hoće. Znači, jasno. Oprema će doći jedno za drugim. A tebi je zapravo onda posle toga bio najveći ono prekretnicu u karijeri kada si pobedila na Burn takmičenju u... Da. Kako to tek bio šok ovo? Znači, to je tek bio šok. Pa ništa, ovde sam se prijavila na Burn Residency takmičenje i samo su mi, radili smo finale, čini mi se, gde je bilo finale, da li u depou ili negde, i uglavnom to je prošlo i sutradan su mi javili da sam ja pobedila i da idem na Ibicu, i ja sam opet bila u šoku zato što nisam mogla da zamislim da će mene, znači devojku iz Srbije, neko da pošalje na Ibicu, da mi plati sve, da ja idem tamo na neko takmičenje, kao 2 nedelje mislim da je trajalo. I međutim, desilo se to, poslali su mi itinerar, poslali su mi avionsku kartu, sve ja i dalje gledam i ne mogu da verujem, dolazili kod mene da me snimaju, da baš je ono bilo neverovatno nešto. I otišla sam, da, i sećam se, prvo veče smo imali takmičenje, kao to se zvao Mix Off, gde svako ima, znači ti dobiješ USB, ja do tada nikad nisam puštala preko USB-a, to je bilo 2013. Puštala sam sa CD-ova tada. I dobiješ USB, kažu ti spremi set od 15 minuta, znači šta je set od 15 minuta? Ništa.
I kao večeras imate takmičenja. Ja sećam se, putovala sam 24 sata do Ibice. Znači, uzeli su mi kartu gde sam imala presedenje u Barceloni koje je trajalo tipa 10 sati. Ono, sedala na aerodromu, čekala. Uglavnom, bila sam preumorna, svi smo bili preumorni, baš smo bili ono raspad. Sećam se, sedimo tamo kao treba se družimo, se zezamo, preumorni, užas. I kao treba sad da miksamo. Ja sam stala, sećam se, 15 minuta set, mislim da sam stavila, ne znam, nekih 7-8 traka, što inače ono kao baš sam htjela da pokažem šta znam i zvučalo je stvarno super i odmah su to veče rekli da ulazim u najuži krug. I ja kao i dalje ne verujem, pošto kao samo sam odvrtela sa 15 minuta set i kao ti si zagarantovan u finalu, to su mi rekli. I ja rekao, dobro, super, u finale ide njih šestoro i onda od tih šestoro troje i ostaje na Ibici. Onda ostalih dana smo imali svaki dan neke radionice, ali to ti tipa probudiš se ujutru u 7-8, ceo dan si na radionicama, ideš, putuješ tamo, vamo, brodićima su nas vodili, ne znam, idemo, danas idemo na ovo Ostrvce, preko sutra idemo tamo, sve nas snimaju, znači non stop su kamere uperene u nas. I da, i onda uveče izlaziš, jer si naravno na Ibici, mislim. I sad, sećam se našeg mentora, Valentino, on ujutro kad dođemo na taj kao jutarnji brief, kako se to zove, da vidimo ko je šta radio i kako smo i to, pita nas ko je sinoć izašao. I sad dignu ruke oni koji su izašli, ja sam svako večer, svako jutro sam dizala ruku i kaže, bravo, morate da izlazite, jer jednostavno kako očekujete da bilo kakav kontakt ostvarite na ostrvu gde su svi DJ-evi, razumeš, ti moraš da izlaziš i da se družiš, da ostavljaš svoju muziku ljudima, da nekako stičeš kontakte. Tako da, izlazila sam jako puno i onda znaš koliko je teško da ti dođeš kući u 4-5 ujutro, probudiš se u 8 i kao ideš ceo dan, znači haos. Tako da, ali bilo je jako zabavno, to mi je iskustvo bilo baš fenomenalno. I da, i onda sam, i tu sam igrom slučaja, mislim igrom slučaja, ne, svojim trudom i dalje, opet sam pobedila. Sećam se, kad smo imali smo zadatak remix za Maceo Plexa. I sad Maceo Plex nam je poslao svoje stemove, ali smo morali da potpišemo neki ugovor da mi to nećemo nikome dati, nikome pustiti, nikada staviti nigde, znači baš ono hardcore ugovor. I radili smo te remixe. Sad sećam se, radim remiks i dolazi mi, svi mi dolazi kao, šta se ti cimaš, kao, pa ti si već u finalu, ovo je sad za drugu finalu. Ma rekao, ne zanima me, ja hoću da završim moj remiks, a da, za remiks smo imali tipa 2 dana da ga napravimo, znači uopšte nije to bilo kao koliko hoćeš vremena, nego mora baš da se napravi brzo. I sećam se, Maseo mi je rekao kao, i ti si mi top 3. Kao, možda bi me i on izabrao da uđem u finale, nemam pojma, baš, tako da trudila sam se u svakom slučaju, nisam se ni u onom trenutku upustila, iako sam ja prvi dan već kao ušla u finale, ja sam se trudila za svaki drugi challenge koji smo imali i izlazila sam, družila sam se, stvarno sam stekla jako puno kontakata tamo i jako puno prijatelja sa kojima sam i dan danas u kontaktu. I kako je onda izgledala tvoja karijera posle toga? Jednom, znaš, kao samo si pobedila si, znaš, na Ibici i da. Sad si se otvorila mnogo veće, mnogo više vrata svuda. Kako to izgledalo? Izgledalo je tako da ja nisam mogla da verujem šta se dešava odjednom, ali bukvalno, znači, sećam se ono, pozovu me, recimo, puštala sam na LRO žurkama i to su lude žurke, znači to je baš ono, pucaju neke konfete, ispadaju igračke sa plafona, one na naduvavanje, ljudi se zezuju, baš je onako kao karneval. I oni inače rade i taj Monegros festival. I onda su me zvali, recimo, na Monegros da puštam te godine i zvali su me u Barcelonu u njihov LRO klub. I sad sećam se, recimo, prilazi mi dečko u Barceloni i kao, ja radim žurke u Francuskoj i želim da te dovedem. I ja kao, ma dobro, super kao, ali toliko puta sam se naslušala nekih takvih ono priča da, znaš, nemu. I stvarno, on mene pozove i bukvalno, to je jedan moj sada jako dobar prijatelj, postane moj booking agent za Francusku, recimo, i našao mi je milion žurki gde me poslao i gde sam radila, gde je uvijek bilo super. Onda su me zvali da radim na Exitu, da radim na La Festu, dobro, La Fest kasnije, ali
radila sam na Dance Areni, što mi je stvarno bilo ono iskustvo neponovljivo, bukvalno. To je isto bilo 2013. Tako da, i počela sam generalno svuda po svetu da puštam. Znači, nekako su me ljudi valjda videli tu na tom takmičenju i počeli su baš da me zovu. Ovo, ti si zapravo, znam da si puštala tipa, na primjer, i u Abu Dhabiju i Emiratima. Jesam više puta, da. I to, na primjer, oni su se sad otvorili i sad svi DJ-evi idu tamo, zato ono, teško ih je dovesti u Srbiju, kao jer nemamo toliko para. Da. Ali ovo, ti si bukvalno pre 10 godina još tamo puštala. Znam da si bila i na turneji, na primjer, po Indiji. Jesam, Kako to izgledalo, na primjer? Ja, turneja po Indiji. Znači, Abu Dhabi, okej, radila sam više puta tamo i bude uglavnom stvarno super. Tamo su malo ono više fancy ekipa, znači nisu baš za neki hardcore techno tada bili. Ili ne znam kakva je sada situacija, ali uglavnom malo onako su u nekom laganijem fazonu i tamo su baš, znači, dođu ti ono sređeni, štikle ovolike, frizure, ne znam, mislim, baš je onako, malo je specifično, ali isto se zezaju s tu muziku, baš, znači, kao kapiraju muziku, ali su drugačije obučeni i drugačije su u nekom tom kao stylingu nego mi, nego bilo gde drugde. A što se Indije tiče, to mi je isto bilo fenomenalno iskustvo. Imala sam 3 svirke u 3 grada, a ostala sam 7 dana sve ukupno. I to je bio ono jedan veliki kulturološki šok za mene. Znači, to uglavnom stvarno ljudi kažu koji odu u Indiju i ja sam to kao mogla da razumem u neku ruku, ali tek kad odeš i kad stvarno to vidiš, recimo, ispred po ulicama su sve ljudi koji prose, koji spavaju po ulici i deca koja ono, te vuku za rukav da im daš pare. Rekli su mi, ne smeš nikome da daješ pare. Ja, znaš kako sam, ja bi im svima dala sve. Ali ako daš jednom, gotova si. Znači, neće te pustiti ima da ti se sjate na glavu, bukvalno nemoj. I tako da je baš teško siromaštvo, a ulazim u klub, znači, bukvalno kristalne čaše. Ozvučenje, ma Beograd nema takvo ozvučenje, nigde. Klima, kažem klima zato što napolju je 100 stepeni, aha, a u klubu ti treba jakna, bukvalno. Piće preskupo sve i onda, baš onako, onda izađeš iz tog kluba opet, jadi beda na sve strane. Tako da malo mi je to bilo šokantno i pošto sam ja onako dosta empatična, onda mi je to malo bilo teško, ali žurke su super u Indiji, baš su super, oni baš onako znaju da se zezaju. Znam da si puštala, gde si još bila paziti? Znam da si bila na Tajlandu, na primjer. Na Tajlandu, da, bila sam 3 puta i svaki put imam po 3-4 žurke, pa ja to spojim, odem 3 nedelje u januaru. tako da tamo mi je isto super. Radila sam po ostrvima, po Bangkoku. Oni su isto baš onako, mislim, gotivna je ekipa tamo, stvarno. Znači, to je ono, recimo, u Bangkoku, taj jedan klubić, Mustaš se zove, mislim da prima možda 100-150 ljudi, ali to ludilo, znači ludilo, bukvalno ono, pult je u visini, znači tu je ono, ljudi na sve strane, vruće, kaplje sa plafona, džuskanje, znači toliko je, baš onako energija im je super u Aziji. Naprimer, dobro, na svim tim putovanjima Kapra si upoznala dosta i DJ-eva i svih, ne znam, naprimer, s kim imaš sad najbolji odnos? Znam da sa Nušom, naprimer, se privatno. Pa da, Nuša mi je super prijateljica postala, mi smo se upoznale davno u Rumuniji, kad smo radile zajedno u Kristalu, čini mi se. I ona je rekla da će me povesti, kaže, ajde dođi, idemo na after posle. I ja kao da je neki lik da me zove na after, bilo bi u fazonu, nema šanse. Ali pošto je bilo onako simpatično plavuša, znaš, kao neće sigurno da me napadne, ono, rekao, ajde, idemo. I odvede me na after u taj neki klub, tu smo ostale možda sad dva, i ja rekao, joj, ja sam jako gladna, ajde idemo u pekaru. I dolazim u pekaru, međutim, tamo ne može karticom, ja imam karticu, nemam sad njihove pare, razumeš. I onda rekao, molim te, kupi mi doručak. I onda od tog doručka smo postale, u stvari od cijele te večeri smo postale baš dobre prijateljice. To je bilo baš jako davno i evo, družimo se dan danas. Uvek mi je drago da je ponovo vidim. Dobro, znam da ste imali, na primjer, i za 8. mart, pa možda i više nastupa u Beogradu. Znam još pre, ono, u Depou 2016, na primjer, ti, Nuša i Debora De Luka i Nevena Jeremić, na primjer. Tako je neko. To je bila super žurka, ne znam da li je bila Nevena Jeremić. Tu ne mogu da se setim. Ali dobro, sad će vas 3. Ali da. Pun Hangar, sad će to bila Freddy Music žurka, naravno. Bože, Pun Depo, ne znam, malo setim Depoa, pa me pukne neka nostalgija.
Ne znam koliko si ti puta puštao ovde pa udali imaš. Puno, da, puno i baš me hvata nostalgija, ali šta da se radi. Da, da, ja mislim da je ono, da smo mi, na primjer, radili 2015-16, cijela zima, znači od januara, ono kad malo prođe praznici, da svaki vikend skoro bila jedan, a često i dva eventa, ono, u depovu, da je to bilo, ja, stara dobra vremena. Ovaj. A, na primjer, ko bi rekla, znaš, ko si sada uzori neki među tim DJ-ima, ono, mislim, kapiram se stalno nekako uči da više to, kad si počeo, na primjer, koga, ono, da li si kopirala nekoga, ali kao koga si, na primjer, najviše slušala i gledala? Nisam nikog kopirala, ali bi želela da sam mogla da iskopiram. Pošto je, ja uvijek njega pominjem kao omiljenog DJ-a, zato što mi je on neko ko svoj set pravi na jedan veoma poseban način, a to je da ide od žanra do žanra i da prošara sve, da ono pusti džez, onda pusti drum and bass, onda pusti techno, pa pusti melodik, pa ne znam šta, uglavnom, eto, on mi je neko kao neka inspiracija, ali ja to ne radim. Loren Garnier, da, nisam rekla. Pričam kao igra asocijacije, pogodite. Od njega baš cenim, poštujem, radili smo jednom zajedno na Ibici i baš je onako i normalan čovek i savršen DJ po meni, znači ono što on radi je stvarno fenomenalno. Ali generalno ja kroz svoje setove ne šaram. Mislim, voljela bi nekad možda i da prošaram. Znaš kad prošaram? Kad radim all nighter. Aha. E, onda radim stvarno, onda krenemo nekog deepa, pređem na minimal, pa neki bass i tech house, a sad mi je glupo i da kažem tech house, pošto ljudi zamisle ono beatport tech house, a to nije to. I onda pređem na techno, pa onda vratim malo na nešto laganije i tako. Ali... A ti zapravo skoro baš imaš sad i drugi ono alias skin to skin, gde puštaš malo drugačiju muziku nego... Kako je do toga došlo, mislim? Jer kao... E, do toga je došlo tako što sam počela da slušam dosta setova sa Burning Mana. I meni generalno počelo da prija tako malo laganija muzika, posebno kad sam kući, onda pustim na TV-u nešto preko interneta i sad slušam uglavnom te neke sa Burning Mana. I jako mi se to svidelo, ja sam bila omađijana, znači ukolno, ja sam rekla to, ja ću sad ovo da krenem da skidam i to ne da ja sad kao gradim neku svoju karijeru sa tim novim imenom, nego da puštam za svoju dušu, znači ako imam neki sunset negde, ako imam nešto, pa meni je, stvarno bi mi bilo glupo, kao zalazak sunca na plaži i ja kao šurim tehno, mislim, da može, nije isključeno, ali generalno, ovo mi je baš super, bukvalno ono, skidam muziku kao i sa osmehom na licu, znači baš me onako ispunjava i evo iskreno sada imam čak i neke internacionalne žurke, opa. Sad radim u Bukureštu baš tako da kao skin to skin, pa ne znam, imala sam još par nekih i super mi je to da variram zato što ne mogu da kažem da sam se zasitila, ali tehno se mnogo promenio u poslednje vreme, jako se promenio i mnogo mi je teško da nađem muziku koja meni odgovara i onda provedem jako puno sati tražeći muziku, to je tražeći tehno koji mi odgovara i malo se izdeprimiram zato što je sve 150-160 BPM-a, ono baš je malo otišlo sve u prebrzo, meni je to stvarno jako brzo. Tako da ovo mi je nekako moj ventil na drugu stranu da ono kao slušam nešto laganije da se malo više opustim i tako. Baš što kažeš, delo mi da se tehno, mislim, to sad ono, pravac se malo ukus se malo promenio, na primjer, kad gledaš prošla decenija i ova, mada kako komentariš, na primjer, da li se čini da je clubbing generalno u Srbiji drugačiji, na primjer, sada nego što je bio? Pa, mislim da jeste, da. Mislim da je sada, takođe se i ovde bazira više na nekom hard tehnu. Više se rade takve žurke, definitivno je sad. Malo se sve izmenilo generalno, znači i artisti, čula sam da su ovi veliki baš poskupili, znači mnogo. I onda, a ovi što rade hard techno, valjda nisu još toliko, takođe ovi novi klinci to vole i slušaju. Tako da, jeste, da, definitivno se promenio clubbing i generalno nemamo baš klubova u gradu koji su ono da kažeš da je sve okej u tom klubu, znači da valja i zvuk i svetlo i ne znam, oprema i da ljudi dolaze i da je dobra energija. Tako da, šta znam, malo se menja, evoluira, ali mislim, evoluiramo i mi sa tim. To jeste. Naprej, pa evo, baš za hard techno, jer tebi, naprej, ono,
prosečan taj DJ koji pušta neki hard techno može košta 3 do 5, 6 hiljada evra, na primjer, a neki ovi sad poznati su ono, ispod 15, 20 hiljada, ne možeš da pričaš. Da, i sad ma ti kad koji to... 20, 40, da. Brate, čula sam da nema nikog, dobro, ajde, 20 do 40 da, je sad da. Normalna cena da, za da. DJ-a koji je ranije koštao 5, da, da. 10. A tek ovi, na primjer, poznati, na primjer, ono, mislim, ajde, na primjer, kažemo, Charlotte DeWitt i tako neki, bukvalno neće da ustaju iz kreveta, ono, za 60.000 evra, znaš, tako da, malo da, malo postoje drugačije, pogotovo na scenama kao da što je naša, opet imamo i ono festivale koji imaju mnogo više para, imamo Bliski istok koji, ono, ne pita za cenu. Da. Ti, naprijed, sad kad gledaš, gledamo one kao highlightove, sve, znaš, neki Bliski istok u poslije vreme, ti negdje, pa mislim, ono, baš pa, zašto oni imaju pare, imaju pare oni i one festivale, znam, Tulum i ti fazoni po Južnoj Americi, da. Gde ih ima milion, pa im se može. A i gde vole realno da puštaju, misliš, što bi došao u Beograd ako možemo puštiti na plažu. Pa da, mi ne možemo ni da ih platimo. Sam... To. Ali ajmo kao na vedrije teme. Ovaj, ti ste prije 2021. si ovom malom započela tvoj Pitch Perfect Academy. Perfect Pitch, izvini, molim te, DJ Academy, da. Ovaj, Pitch Perfect je onaj film. Jeste, da. Ovaj, kako ste zajedno došli ideju ili jedna povukla drugu, kako je do toga došlo? Pa ja i Maja smo se inače viđale po žurkama, ponekad popile kafu i kao jedna od tih kafa je bila, no, sedela je ona kod mene i bila je korona, baš je bila korona u jeku. I ja kažem nešto, Majo, ja sam razmišljala nekad u penziji, kad budem se penzionisala, da kao otvorim DJ školu. I ona kao, ja, pa ja sam baš to razmišljala, to mi je super ideja. I kao, sedimo i razmišljamo, pa ova korona nam dođe kao penzija, bukvalno, pošto ne radimo ništa već mesecima. I kao, ajde, hoćemo probamo, hoćemo, napravimo beta generaciju, bukvalno, ono, kao da vidimo, nismo imali ni plan, ni program. Znači, mi smo sa njima, sa tom prvom generacijom, praktično započele sve. I posle smo napisale program, videle smo kako najbolje funkcioniše i tako dalje. Tako da se to stvarno desilo slučajno, jer ono nije bio nikakav dugoročni plan pre toga, nego jednostavno tako, razgovorom smo došli do toga da je sad pravi trenutak. Iako su nas svi živi hejtovali, kad smo rekli da će, mislim, ovi naši bliski, jel kao, dećite korone, mislim, šta sad otvarate DJ školu, vidiš šta se dešava u svetu, ko će sad da bude DJ, razumeš? Da. Međutim, ovaj, upisali su se ljudi. Pa, mislim, da li ste zadovoljni kako to ide, koji su vam planovi za dalje? Jesmo, baš smo zadovoljni. Mi smo mala škola i ne primamo puno ljudi, znači na svaka 3 meseca primamo samo 10 novih. Ljudi su nam uglavnom stvarno super. Mi napravimo neki kao mini upitnik pre nego što se oni upišu, znači uopšte ne može svako da se upiše, nego samo osobe koje nama mogu da se uklope u naš kontekst. Znači, ako mi kaže iskreno da pušta EDM, mi, ne znam, pokvarit će nam koncept časa, zato što mi na časovima puštaju oni jedan za drugim, nekako napravimo taj redosled da sve može da se uklopi, da nam bude lepa energija. I onda nam je teže da uklopimo nekoga ili imali smo, recimo, ja hoću puštam narodnjake, mislim, kaže mi, ako, pa šta ja da ti sad tu pomognem, ne znam ni kako, fade in, fade out, otkud znam, razumeš, to, takve ljude ne primamo, ali ovaj, kad vidimo da se muzički uklapamo i da su onako normalni, pitamo ih čak da li imaju neki hobi, čime se bave u životu, da vidimo da li mogu da se uklope kod nas i onda ovaj, ako odlučimo da mogu, prihvatimo ih i krećemo. Tako da, stvarno smo zadovoljni, a sada trenutno planiramo, u stvari radimo na tome da napravimo i školicu produkcije, zato što ovaj, dosta naših učenika bi želelo i taj deo da uradi kod nas, a mi, mislim, naravno, ono, želimo da im pružimo to što im treba da bi stvarno bili kompletni DJ-evi. Tako da smo sad trenutno u razradi tog plana, imamo i potencijalne profesore, i tako. A da li misliš da neko, na primjer, treba da bude dobar DJ da bi mogao da bude dobar producent? Ili misliš da to nema veze? Ne mora da bude povezano uopšte. Znači, apsolutno ne. Jedino što je danas problem u današnjem svetu je što se to nekako podrazumeva da moraš da budeš. Znači, ako hoćeš da budeš DJ, moraš da budeš i producent. I mene to iskreno malo nervira, ali, znaš, danas u stvari podrazumeva, to je bilo pre 10 godina tako, danas se podrazumeva da budeš i DJ i producent i da radiš marketing i socijalne mreže i
da, znaš, kao malo previše i sad ti da bi bio DJ, ono, moraš da budeš sve. Međutim, da, šta mene sad nervira u celoj toj priči, što je sad više postao bitan marketing i socijalne mreže nego što je muzika, nego što je produkcija, nego što je bilo šta drugo. To me sad tek posebno nervira. Pa da, na primjer, gledaš ono, mislim, ali to je sad, svi oni neki poznati, pogotovo ženski DJ-evi, njihovo Instagram prisustvo, TikTok prisustvo, i ono samo, one, većina ima nekog snimatelja koji ide snima i ono snimaju reelove i toga ima, mislim, jednostavno neko, da li misliš da to sad, da je to previše uticalo na scenu? Da, mislim da da. Mislim da definitivno da, pošto sada ti je važnije da staviš ono sliku, ne znam, sa bazena kako se kupaš i ne znam šta, ili kako poziraš u donjem vešu. Mislim, govorim, ali bukvalno žene to rade. Znači, ja nisam mogla verujem da dotle je to došlo. Znači, bukvalno DJ u gaćama i u Bruce Halteru, razumeš? I kao, to je to, kao evo. Dođite me, čujete da puštam, a na nastupu je obučena. Znači, nije ono kao Niki Belučić, što se stvarno skida i stalno je skinuta. Mislim, ne znam da li to i dan danas radi ranije i radila, ali mislim da je malo previše i mislim da je sad važnije šta ti radiš na tim socijalnim mrežama. Mislim, to kad sam ja počinjala, stvarno nisu ni postojale, iskreno. Socijalne mreže. Da, da bi Instagram, ono, imaš 5 pratilaca svako i to ne, je to. Ne, 2008. se pojavio tek Facebook. To se, u stvari, kad, ja sam ga otvorila 2008. Da, pa bio MySpace. E, to sam imala, da, imala sam se. To su oni ko ovdje pravi, oni profili. To je bilo dobro duševne mreže. Ovaj. MySpace, da. A, znači, pa ovaj Tom što je ovaj, otvorio MySpace, čovjek ga prodao za 600 miliona i evo ga što radi kao fotograf, samo ide po svetu i fotografiše, svarno. Pravi nerealne fotke, a... a baš to da pitam, vidiš, kad smo se dotakli toga, da li misliš da se onako, da su žene na našoj DJ sceni u dobrom položaju, kako, mislim, kako, znaš, da li misliš da se onako nose sa, što bi se rekli, muškarcima, kako valje? Sad se to dosta izjednačilo, to sam htjela kažem, jel, stvarno ima jako puno žene, evo ja vidim i kroz moju školu, stvarno ih prođe puno, znači, bukvalno imali smo jednu generaciju gdje je bilo 8 žena i 2 dečka, razumeš. Tako da stvarno ih ima sve više i više i tu se izjednačava pozicija, tako da mislim da više nema ni predrasuda, nema nekih velikih razlika uopšte. Tako da, ono, okej je pozicija žena, rekla bih. A da li misliš, primjer, da je opet i vaša profesija nekako, ja naprijed rekla si korona, kao niste imali šta ste mogli raditi godinu, dve, kad nije bilo. Da li misliš da je profesija kao, mislim, ono, DJ-a, pogotovo neko nije dovoljno zaštićen, jer opet vi plaćate da budete registrovani da bi mogli da... Pa mislim, svaki freelancing je ono, posao sa rizikom, jel ti? I ako si slikar, jednog meseca ćeš prodati sliku, 5 meseci nećeš prodati sliku. Ako si fotograf, jednog meseca ćeš imati 3 shootinga, drugog nećeš imati. Tako da, malo jeste problem, nije ono, nekima, neki ljudi ne bi to mogli, znači neki ljudi su navikli u 9 do 5 i kao to je to, ja da mi daš u 9 do 5, ja to ne bi mogla, ali ovo postoji neki rizik, ali to je, mislim, ide uz taj posao, nemamo nikakvu sigurnost i meni je to okej, mislim, šta, tako mi, kako mi, već skoro 20 godina. pošteno. Pa da. Isto, zašto se da pitam, ti si ovaj veliki borac za prava životinja i, mislim, vegetarijanac, je li tako? Čekaj, što je biš razlik među vegan i vegetarijanac, uvijek brkan ta dva? Pa, vegan ne jede sir, mleko, jaja, znači jede samo voće, povrće, mahunarke, žitarice i tako to, i a vegetarijanac jede sir, jaja i mleko, eto. Mada ja recimo biljno mleko pijem uvek, sir jedem i jedem jaja. A kada si odlučila samo da prestaneš kao da jedeš meso, ili si od uvek bila u tom pozornju? Jo, ja sam, to je kod mene bilo komplikovano, zato što sam od uvek imala u svom srcu to da ne želim da jedem životinje, ali kad sam bila klinka, ja tako odlučim u srednjoj školi, ja sam sad vegetarijanac i nemam šta da jedem, mama kuva kući ono normalni ručkove, razumeš? Ja sam jela u pekari godinu dana, bukvalno. I mnogo sam bila loše, znači baš sam bila ono, ove boje sam bila, bukvalno ono posivela, pozelenela, baš mi je bilo jako loše. I onda sam shvatila, ok, morat ću da jedem ipak taj ručak što mama kuva, ne vredi ovako. Međutim, onda kad sam stvarno odlučila da postanem vegetarijanac i da sama kuvam za sebe
i da se informišem zapravo malo o tome šta mogu da jedem. E, onda je bilo okej. Okay. Evo, sad sam ja preko 10 godina sam vegetarijanac i živim normalno. Mislim, baš sam vadila krv pre neki dan, super mi je krvna slika. Eto kao ko želio. Odlično, da vam ne bude to ovaj prepreka. A dobro, na primjer, dugo si imala kuće. Imam ja kuću i dalje. Jenny, je li tako? Da. Koliko godina ima sada? Stare već. Ali je dobro da kucam u drvo, da kucam, stvarno je odlično. Pa ima sad 10 puni u martu. A to, to bi još jedna mlada. Da, one, ja se često zezam kad me pitaju kao odakle, bukvalno iz kontejnera kao da smo izvukli, znači mešanac svega, ono, baš ona prava džumara, ali ja bi udomila, znači sve, ali ne mogu, ne smem, ne kontrolišem se, ali dosta sam dugo volontirala svratištu za kerove, mislim, nije prihvatilište, bože, nije svratište. Sama uspavala preko 20 dana, šalim se. Ne. I tu smo, sećam se kad su bile one poplave, kad je to bilo, davno, tako pre 10 godina. 14. tako nešto. Da, tad sam ja Jenny uzela. Imali smo preko 50 pasa koji su bili spašeni iz poplave, bukvalno ono, dođu gazde, daju ključeve od stana, onda mi ostanemo, čuvamo te kerove, dve devojke odu sa čamcima, penju se, mislim, baš je bilo onako dramatično. I tada sam se ja baš vezala za Dženku i jednostavno sam je samo povela kući i to je to. Prelepo. Da. Baš divno. A naprvo, da li si našla da misliš da je bolje naravno usvajati kućiće kad ih već ima toliko ili... Da. Mada... Nikad ja nisam za kupovinu. Kad mi neko kaže, ja hoću kupim detetu psa, ja već krećem. Šaljem sa Facebooka, vidi ove štence, a vidi ove kakvi su. Tako da nemojte meni ništa govorite za kućiće, pošto ja imam milion koji su već spremni za udomljenje. Jedno smo čak, bože, komšinica je išla na more, sutradan i ovako sedi ispred kuće svoje, tužno, ovako sa kutijom sa 10 mačaka malih iz 3 legla. I ja rekao, Goco, šta to radite? Kaže, evo, ja sutra idem na more, šta ću s njima, našla sam ih tu. I ja rekao, a ja ne čak ni ne volim mačke, iskreno. Rekao, ostavite ih, ja ću, ajde. I uzmem onu kutiju sa 3 legla mačaka i udomila sam ih sve za tipa 2 dana. Opa, svaka čast. Baš sam bila srećna jako. Tako da, eto, ako imate životinje za udomljenje, pošaljite me. Evo, moj kum, šalim se, nemojte, pošto mi je preteško više, ne znam stvarno šta da radim. Ja uvijek recimo u gepeku imam džak hrane za kućiće i onda idem tako pa hranim okolo, pa stajem na autoputu, pa... Kad si rekli imam džak, sam se te kažem, znaš kao da daš džak mačaka ili šta? Nemo džak mačaka. Džak za hranu. Da pomogliš mom kumu, jer on uvijek bio u fazonu. Okotila mi se opet mačka, ono, 5 dana. Pa neke steriliše, ja to kažem, mora, ono, mora, jer ne možemo više da udomljavamo, znači, mora nek steriliše. To je u stvari način kako se rešavaju ti problemi. Ok, mislim, ja sam moju kucu isto sterilisala, sam razmišljala, šta ako mi ona jedan dan pobegne, negde se spari s nekim, vrati mi se trudna sa ono 10 malih, šta da radim s njima? Jasno. Znaš, to je baš problem. Da se vratimo na muziku, znam, 2016. radio, to je neki naš prvi Freedom Music intervju, koji je bio onako, ja se sećam kad sam gledao insajte toga, znači on je bio trajno za 12, ljudi su tebi ono postavili pitanja i ti si bilo fulno, ja ću na sve da odgovorim. Mi smo bili super, odgovorila si na milion pitanja i to je sve što se gledalo, to gledali su svi, bukvalno tipa 80 nešto posle ljudi je stiglo do posljednjeg minuta, što je nerealno. Svarno? Da, baš onako bilo nerealno. I za nas tad ljudi pitali za omiljeni festival i da si ti spominjala jedan u Ukrajini. I sad, koji ne postoji više, da. Zanima je da li ti se to promenilo ili ti dalje to omiljeni festival? Što, mislim, koji su ti najbolji festivali na kojima si bila? Pa taj mi je omiljeni, definitivno, to je baš ono... ludilo. A ovi, šta bi njega izdvojilo, na primjer? Kako se zvao te festivala? Kazantip, da. Onda su ga nešto bili prebacili negde, pa nije to funkcionisalo, pa su ga na kraju ugasili. Super je bio festival, mislim da je trajao mjesec dana bez prestanka, bez gašenja muzike, tako nešto baš je bilo ono. I tamo su ljudi mnogo bili opušteni, znači bukvalno ono, to je na plaži, znači bukvalno su svi u kupaćim kostimima, zezaju se. Nikad opušteniju energiju nisam videla na festivalu, eto zbog toga mi je, mislim, taj omiljeni sad. Šteta što ne postoji više. A na primjer... A koji ti je omiljeni prostor u Beogradu za puštenje, generalno u Srbiji?
Naprimer neki klub ili prosto? Pa sada mi je super kult, recimo. To je ovaj novi klubić. Mislim, novi, već i nije novi. Prije nam je za klub, zna se. Jel? Da, mi smo sponzori. Stvarno, eto vidiš. To mi je baš super klub, zato što je sve nekako kako treba. Znači, baš ono uđeš u klub i baš je svetski. Znači, baš kako treba. Zvuk je super, oprema je super, publika dolazi, dolaze normalni ljudi. Nema baš nekih klinaca. Ne. Mislim da oni imaju neku politiku da, kao 20, ne... 23 plus. 23 plus, da. A zato nema klinaca. da, evo, Nemak si Pera su bili baš u, mislim, posljednjoj epizodi pre ove, tako da, eto, pozdrav jedan veliki za njih sada. Da, preko leta Barutana. Definitivno. Znači, to je mesto gde sam izlazila ono kad sam imala 16 godina. I dan danas je ostala tako kako je sa tom nekom energijom svojom, ono, tu baš volim da puštam, eto. Samo naravno uvek kad ne treba spušta ni stepenicu, nego zađe s desne strane. Pa ja dođem kolima do ulaza. Nisam dugo išla stepenicama, ranije sam išla da kad sam bila klinka. Uvek volimo, pitamo naše goste njihove preferencije što se tiče muzike, filmova, serija. Pa ovo, eto, šta ti voliš, koji ti je omiljeni set? Omiljeni set koji sam preslušala više miliona puta, bukvalno, je Palm Strax, Deck Mantel, ali ne ovaj novi, nego mislim da je 2018. To uopšte nije tehno set, znači to je neki funky, u stvari počinje kao neki tehno, prelazi u acid i onda kreće disco. Znači, ludilo, ono, neki italo disco, funky, baš je predobar set, bukvalno ono, da ga poslušaš milion puta, tako da, eto, preporuka od mene. Fantastično. A što još voliš slušati muziki? Koje žanrove, ono, najviše da ti viš? Mislim, van elektronike. Od muzike slušam sve što vole mladi. ja volim baš da slušam, recimo, metal, heavy metal. Koji ti je omiljeni band? Pa, pazi, to je iz mojih starih dana, znači kad sam još bila klinka i evo sad dok sam dolazila u kolima, ja pustim System of Down, pustim, ne znam, Marilyn Mansona i tako to, Guano Apes, neke ono malo, te starije pesme koje sam ranije baš volala, sada mi izazivaju onako super neko osjećanje, posebno u saobraćaju. Znači u saobraćaju mi nekad bude toliko stresno i onda pojačam neki heavy metal na maksimum, razumeš? I bude mi kao, ok, sad mogu da vozim u Beogradu. A kući, recimo, slušam neki jazz, lounge, pustim neki online radio, pa mi onda kao tu ide neka fina muzikica za kući. A, pa dobro. Lepo. Variram od heavy metala do lounge-a. Pazi, znaš kako, to je neko normalno, evo, ja isto bih to od black metala do ne znam, do... Dobro, tehna. Neko su sad slični, ali estetika im je postala slična, ali... Da, sad je postalo jako slično. Baš tako, izađe mi neki sponsored post kao i sada, recimo, DJ-evi su svi bez majice. Ranije smo kao prozivali te ljude bez majice, kao vidi ga ovaj bez majice, razumeš? A sad su svi bez majice, svi su maksimalno istetovirani, svi su obučeni u neke crne, ali to je, znači, crno u gaćama dođu. Da, baš je čurno, nemam pojma. Baš čurno. To, u toplo budu unutra i samo si rekla, ono, znaš, pa bude toplo. Ali da li baš bude toliko to da svi budu bez majice. Ja, da, mislim da je to više onaj berlinski fazon koji je sada svuda. Ja znam kad sam bio u Berlinu u klabingu, bukvalno ono, možeš sve da vidiš. Znaš, ono, da. Zabavno je, a na primjer odiš... Jesi ušao u Berheim? E, nisam, bili smo supruga i ja, ali znaš je bila fora. Berheim nam je bio daleko i mrzlo nas. Tipa, kad je bilo nešto, ne znam šta je bilo i sutradan je bio, dobro, da, sutradan bio avion. I onda smo bili, brate, dok se vratim u kući, išli smo u Trezor, na primjer. Trezor mi je bio... Ono... Nisam bila u Trezoru, ali bila sam u Berheinu i ja, koja sam ono, veoma open-minded, oko svega sam bila šokirana. Znači, ja sam bila ono, da li je moguće? Što sam ostala sama. Drugarica mi kaže, pošto jednu drugaricu nisu pustili, a nas dve smo ušle, i ona mi kaže, ova plače, zove me na telefon, moram da idem, a spava kod nje. Aha. I ja rekao, hoćeš sa mnom? Ma ja rekao, ostajem sama, pa šta bude? Tako da sam bila sama jednu noć u Berheinu i super mi je bilo, ali bilo veoma šokantno. I da, Berlin je malo, oni su baš otišli ono, to. Korak ispred svega. Jer, na primjer, ono Španci, ne znam, Ibica, Mallorca, to ipak malo onako... Malo više, mislim ne fancy, ali malo obučeni su za početak svi. Pa, malo se iskomercijalizovala Ibica baš u poslednje vreme, ali da, tamo nije hardcore. Mada bude, ja sam recimo vidjela ono, ljudi po plaži mrtvi pijani povraćaju u dva popodne, mislim, znaš, kao ne znaš li su pošli ili su došli, šta rade, mislim. Tako da i tamo ima svega.
ali ovaj, Berlin je po meni onako baš, u stvari cela Nemačka, mislim, scena da je malo u tom fazonu i to se sad širi i kod nas i svuda, ali dobro, ajde. Pa industrija klasična, ovaj. A, na primjer, eto, ajde, to smo rekli, to moramo, te pitamo, preporučuj nam tri neke serije koje gledaš u poslednje vreme. U poslednje vreme, pa šta znam, gledala sam recimo, super mi je Game of Thrones, nisam gledala u poslednje vreme, ali ono... Si gledala zadnju sezonu? Ja sam sve, da, da. Ovo, kad Kalisi poludi. Boli i dalje, boli da, i dalje, da. Nikad neće proći. Dexter mi je super, Orange is New Black, malo su to starije serije. Sad trenutno sam gledala recimo ovu Griseldu, dobra je za preporuku. Baš je dobra. Tebi se ne sviđa? Pa ne, znaš kako, pazi, to su isti i producenti koji su radili Narkosa i sve to. Narkosi i to su super, to su, da. Ali mi se ne sviđa Better Call Saul, recimo, no, pošto je to... Jel to ne, čekaj, ne, šta to ti je Breaking Bad. Breaking Bad da. I Breaking Bad je super, da. Da, ali onda su stvari nastavili sa ovim, Better to mi se nije svidalo. A, meni je samo kod Griselda, eto, jedna stvar koja mi se tu ne sviđa, produkcije su super, mm-hmm. ali Griselda Blanco je bila... najveći zlikovac i psihopata koji postoje ikada, ono, a i sad oni su to malo ublažili i malo su otišli da bude ono neki heroj, nije heroj kao, treba malo da bude samo... Pa, dobro, da, jeste, malo su ublažili, ali mislim, meni i dalje mi je super, ono, baš da. Mi se dopala serija. I volim ove, recimo, Big Bang Theory, pa... Baš gledam svašta u stvari, da. Baš gledam i te neke tako malo istripovane, pa onda gledam i tipa Friends, pa onda gledam Jeffrey Dahmer Murders i How to Get Away with Murder i tako. Da, te opuštajuće. Da, da, relaks kao. Ovaj, idemo na još jedan segment ovaj, koji je nakon novi, da probamo ili-ili. Ja te pitam dve stvari i ti odgovoriš ovaj, na šta više voliš. Ajde. Onako, blitz pitanja. Ili-ili, letenje ili nevidljivost? Nevidljivost. All-nighter ili da si headliner? Headliner. Ovaj, hangar ili barutana? Barutana. Dobro, imali smo pitanje roštilj ili pečenje, ja sam setio se vegetarijanac, tako da je veganski roštilj ili vegansko pečenje. Sve. Ovaj, Beograd ili Novi Sad? Uf, teško pitanje. Moram da se odlučim, jel? U pa Beogradu nema. Živim, pa ga kao volim, zato što živim, ali Novi Sad mi je baš sladak. Baš volim Novi Sad. Pa i u posljednje vreme, baš dosta puštaš na Green Lavu, evo. Da, pa tu sam rezident. Da, e, pa to je to, to je to. Da. Biće sada i za ovaj dan zaljubljenih, za bože, dan žena. Dan žena, da, ženski line-up. I tu mogu da se pohvalim da skoro sve učenice su iz moje škole. Znači, sve devojke u stvari su iz moje škole, samo jedna nije, ali one, mislim, isto super, tako da baš sam ono, ponosna na nas. Bravo za njih. Da. Ovaj, aktivni odmor ili da lenčariš? Da lenčarim. Da li bi pre bilo ninja ili pirat? Ninja. Ovaj, burek iz pekare ili pletenica sa sirom? Burek ne, zato što je na svinjskoj masti, aha. uvek, da, tako da pletenica sa sirom. Pa šta jedu ljudi iz pekare na prvi koji... Pa može bilo šta osim bureka. Aha. Da, mislim, ja uvek pitam, znam za bureka, može ona pita, ona aha. savijača, kao to je na ulju, to može. A, odlično. Da, da, moraš da uđeš. Znaš da je Rumenko, brate, ja sam pisala ovima, frikoma, znači ja sam ih pisala da ste normalni. Čitam ja sadržaj Rumenka, to mi je omiljeni sladoled koji jedem, ono, od kad sam bila mala. Kaže, goveđi želatin. E pa da, pa ti znaš da sve gumene bombone imaju čvarke. To znam, da, to ne jedem. Nemaju čvarke, nego goveđi želatin. Ali za rumenka. Ja sam im pisala, rekao, bože, dragi, da li ste normalni? I oni kao, pa eto, to je recept. Pa rekao, kakav recept, razumeš? I tako da ni rumenka više ne jedem. Ali jednostavno, kad ne jedeš životinske proizvode, da stvarno moraš da se informišeš i da čitaš etikete, ona najsitnija slova... Ali eto. Pazi, ja sam alergičan na većinu pasti za zube. Znaš šta je to? Stvarno? Da, da, da. Ima neki sastojak u 90% i onda mora čovjek da... Buko mogu dva brenda, tako da još gore. Ali, da. Ovaj, i, evo, poslije pitanje, da li bi otišla 20 godina u prošlost ili u budućnost? Uf, ali mogu posle da se vratim ili da ostanem tu za ovaj? Možeš. A ako mogu da se vratim, onda u budućnost. Da malo virnem, da vidim dokle sam stigla pa da se vratim ovdje.
Ovaj, eto, to je to. Ovaj, hvala ti puno na ovom divnom gostovanju. Nadam se ovaj, da je tebi bilo lepo. Jeste, baš mi je bilo zabavno. Eto, nisi se nijednom zbunila. Nisam, da. Da sve, ovaj, pre se ja bio da se zbunim mnogo bliže nego ti, tako da hvala ti još jednom i eto, vidimo se na žurkama i hvala vama što ste gledali i hvala Passengersu što nas još jednom ugostio. Hvala, vidimo se. Ćao. Ne znam gde treba da gledam. Ima tri kamere, ne znam gde da gledam.